Mensur Ajderpašić je uživo na novoj garnituri koja je juče stigla u Bijelu kuću, večerao, a potom otišao da spava. Na garnituru su kasnije legli Mina Vrbaški i Dino, a Mina je u jednom trenutku krenula da noktima ispisuje poruku. A što to debeli i debela, pitao je Dino. Tako smo se mi zvali, rekla je Mina. To nije bilo sve. Mina je potom prešla na drugu garnituru i tu ispisala istu poruku. Šta si tu napisala, pita je Dino. Isto, samo da se bolje vidi, rekla je Mina. Mi smo uvek sedeli ovde. Danas je pogledao mene i kao nešto, sve ga podsjeća na mene, ispričala je Mina.